Nude mi como ameni super, pasi super bien. Čista je, čista je, od kuće. Stanimo ovdje. Nemoj, nemoj. Može neka ceca. Da, malo je bilo ceca od jutra, stavimo ljudi opet. Nemoj dva put reći. Džihaj! Džihaj! Ima tretiran nas u našem krevetu. Ajde ljudi, još jedna i to. Kad sam ustala do kraja, ajde. Zatjenjaš? Ja sam zakucala, znaš kao, opet. Majka, to, zaspala ona. Kada? Si skrila jače. Gde si skrila? Pa ovako idu. Svašta. Kaka je to moda? Je liku usta, a ti si divno ustala? Džabe, ljudi, ovaj priča non stop. Ovaj dah će držati. Viče, aha. A noge drži vazduh, pa si vidio? Noge gore. Ovako drži, ovako gore. Da.